čuli smo o čemu se radi. Samo me zanima, vas ne gledamo često u parodijama. Koji je osnovni razlog bio, šta vam se dopalo toliko u scenariju da prihvatite ulogu? Pa ja volim inače komediju uopšte, a žanr parodije mi je prilično blizak i parodija u stvari bi trebalo da bude nekako imanentno kritična, da tako što da sagledava sve one bolne i slabe tačke jednog konteksta, ali tako što o njima svedoči iznutra. I u tom smislu parodija nije puko ismevanje, nego je parodija u stvari pokušaj oponašanja jednog principa, jednog duha, jednog konteksta, ali tako da bude jasno šta je to što je u njemu slabo, a što je opet s druge strane univerzalno ljudski. I konkretno kad se tiče ove serije, šta vas je to zagolicalo, zbog čega ste rekli da, to je moja mera? Pa, pre svega mi se ovde dopao mi se scenarij koji je duhovito napisan i napisan je tako da nema nameru da se grubo podsmeva onome što bi moj lik trebalo da predstavlja, već da onako kroz jedan parodijski otklon i kroz jednu vrstu duhovitog komentara na sve ono što jesu slabosti tog ambijenta, da progovori u stvari i o jednom globalnom istorijskom trenutku. Tako da, čim sam pročitao scenariju, odmah mi se dopalo, bilo mi je jako duhovito i prosto sam nekako mislio da je tačno da se angažuje. Sa većinom ljudi iz ekipe koje snima već dugo radite, znate se, ali i sa Rašom Andrićem. Pa evo, ili možete da nam kažete zbog čega je on tako poseban reditelj, a definitivno jeste? Da, pa ja Rašu znam još sa akademije, pošto smo bili generacija, on je bio paralelna generacija filmske režije. Tako da smo praktično studirali u isto vreme i još smo na akademiji radili neke vežbe zajedno i posle smo snimali, ima tome već 30 godina, zajedno smo snimali onaj spot Moja Julija, on je bio jedan od članova benda i posle se sticam okolnosti nekako nismo sretali u saradnji, ali evo posle toliko godina ponovo zajedno. Grupni portret s profesorom. To ste radili zajedno. I kako se osjećate u toj odeždi? Pa, malo to. Lepo vam stoji, to nije sporno. Komotno i svoje. Dobro. Hvala vam mnogo. Hvala.